Uzela sam digitalni DoGold paket. Trebalo mi je nešto jednostavno i lako za korišćenje. Došli su divni ljudi i sve smo i brzo namestili. Slika je sada mnogo bolja, a televiziju tako jednostavno koristim. Sada telefoniram jeftino. Usto sam dobila i 200 minuta uključenih u pretplatu, tako da se sada češće čujem sa svojima. A važno mi je i što je povoljno. Prva tri meseca plaćam samo po jedan dinar. Uzmi digitalne Duo TV plus Tel pakete odmah za najbrže 5000 besplatnih telefona. Digitalizuj se lako, mi znamo kako.